Где Александр? Эва. А? Эва. Уф, гладно сам кавук. Šta opet kiša pada, koji kurac, ja to ne razumijem. Da li sad rođena? Šta je, si glavna? Gdje je ovaj djavo? Idem da ih pitamo, je li kraj? Ne, zapali tu na živ jednu. Ništa me više u ovom realitiju ne može iznenaditi, ni da ozvaničite vezu ti peca ne bi se iznenadio. Ništa me više ovdje ne može iznenaditi, majke. Ne mogu, ne može, toliko sam boleština ovdje i ludila vidio da me više ništa ne može, da mi meteor padne na glavu, rekao bi, fala. Ja te razumijem, možda si gledao svoje klipove u četvrte sezoni, komentari, isto ko ti isto, imaš te ideje za ove fore i to. Šta da, sa peder su pričali? Ne, nego su ti isto tako u priče, vi su komentara pisali kao što car i Jan, što zvaniče ne znaju to. Više sam ja pisao. Kako se odao sam sebe da je čitao? Nije, ja sam, ali čitao sam. A čitao si komentara, ali? A čitao si komentara! Nije sam bio u toj sezoni. Izađe mi klip u Neci. Izađe mi klip u Neci. A čitao komentara! Ja uđem ispod klip i Jan još i car nešto. Ja uđem i pogledam. Čak, kako da... A što si gledao? Zato što je to reality, zašto služe ti komentari sam da se čiti, mene je zanimljivo. E, da te pitam, jeste si seto ko uzorice dok si gledao? Di možeš čitati, jebo te zna biti po 2-3 hiljade komentara. Čitao sve. Nije bilo ti po 200-300 tata. Šta je 200-300 komentara? Šta je to pročitati, to bolje knjigu da pročitati. U petoj sezoni ti je bilo po 2-3 hiljade komentara, ispod to jeste tačno. Čitao je, oni ti je majko. To nisam ni čitao. A u šestoj sad ne znam kako pije. Ne, zašto bi? Umora, nervozan, kiša, sivilo. Evo će, za sve ne mogu vrti. Kako spavljaju? U, kako sam ne dao. Brate, verujem ti, ja znam, možda mi sve ne veruće to, ali izađi napolje i pogledaj klipove, volim ovo. Pogledaj klipove i vidjet će da sam ispravom skroz. Da, ali... On kaže, ja znam kako se ti pričao sa samom tad. A ja ti rekao, o detalju, što sam sve rekao. Da. Sve piše na ovo. Ićemo tamo malo pojesti, to ićemo leći. Jesi ti umorna? Ja se, ja onda nisam spavao. Budio sam se. Znaš kad sam majicu morao presući, bio sam se digao sam okar. Oko vrata. Daj nam više klimu tu namjestiti, jel nam dajte da molim vas klimu. U rehabu, ne možemo disati. Zaboravio na pecu i Dragića. Nisam ni znao da li će biti radio, neće. Sav sam izgubljen, sam slučaj majke. Jedva čekam da sve prođe. Da. Prođe ovaj tjedan. Melem. Sam napet čovječa ko prut. Melem. Možda budu karaoke danas tamo. A gdje ti tamo karaoke? A? Kak je tamo karaoke, jesi ti normal? Dakle, ja čitam u čak. Možda tamo bude žiri.
Ili nama video bimo, mi ovdje, ne znam. Nešto što je zasigurno, sa Rajskog ostrova ćemo nešto gledati. Meni je ovo interesantno, kad čekam, ono znamo što čekamo. Danas klupu, tu. I onako sam mislio maknuti one stvari, bez veze stoje one kutije i ono tamo. Stavimo klupu tu da sjedemo na večer. Onako moram pričati nešto s tobom na večer. Sam i nervozan oko tih stvari što moram pričati nešto s tobom. Soraya, operi ti još... Ma ne. Malo veša do rođendana. Pa tamo malo još, ostale bi dve kante mogu da peram. Sam jeo ova tri dana, kao da je zadnji. Bolje mi je ni da ne jede ništa na rođenu. Znači, Džun je mrko tebe i još jednu. Parfem i 1000 dinara. Ti si bila sa Džunom i još jednom ribom. Danas sve živo sam podijelio. A Džun sve blesao pod ove dve ribe, a? Pa deva si je našao te dve. Ta druga, dakle? Sve parfeme što imam su načeti. Imam onaj jedan cijeli, onaj Chanel, ali to sam dobio ko poklon. To mu ne mogu dati. Daću mu neki načet, jebi ga, što? Pa dobro, jebi ga, nisam u mogućnosti drugačije. Da mu dam neku majicu, šta viš da je on... Mršav, manji od mene. Koju da mu dam majicu, će mu biti ko šatorsko krilo moje. Na parfemu daj. Ja moram nići malo tamo privlađi, dok to ne bude pisao. Češ ići tamo, ili? Hoćeš ići s tobom? Kako hoćeš? Ja, pa ja ne znam kada će biti pismo, nije mi jasno.